Reč ima gospodin Aleksandar Pavić, tema Srpska između otvorenih vrata Sankt Peterburga i zalupljenih vrata Brisela. Saša, izvoli. Hvala. Ja sam pre dva dana u Andrićgradu imao priliku da vidim i da čujem srpskog člana predsedništva Republike Bosne i Hercegovine. I ovo što je rekao moj prethodnik, gospodin Anđelković, to prati stvari lidera Srba zapadno Drine, svuda gde ide. Taj jedan čvrst stav koji apsolutno ne ostavlja više nikakvog prostora za tumačenje druga. Rusi su nam prijatelji, protiv njih nećemo uvoditi sankcije i ne samo to, nego nećemo uraditi ništa, učestvovati ni u čemu što može njima da našteti. A juče je ministar za komunikacije BiH nije hteo da potpiše jedan evropski sporazum o obnavljanju infrastrukture u Podunavlju zato što je unesena klauzula o ruskoj agresiji u Ukrajini. Znači, mi znamo kako je Srbija postupila. Republika Srpska sa neuporedivo manjim ljudskim privrednim potencijalom nije htela na to da pristane. Pa zato je Dodik bio jedini lider iz Evrope u Sankt Peterburgu, gde je potpisano ugovora za koje se zna javno u vrednosti 100 milijarde evra, ali pravog novca. Znači, ne obezvređenih, virtualno proizvedenih dolara i evra, nego istok će sve više trguje sa realnim stvarima, resursima, infrastrukturom bez uslovljavanja. I zato sam naslovio sam ovo moje izlaganje ovako, kakav je to uopšte izbor, uopšte zašto treba se razmišljati. U Sankt Peterburgu je srpskog člana predsjedništva BiH primio predsednik najjače nuklearne sile na svetu danas, jedna od pet stalnih članica Saveta bezbednosti i ministar spoljnih poslova Rusije. Nekoliko dana kasnije Brisel ne može i neće da da BiH čak i ni onu simboličnu kandidaturu za EU. Mi znamo da nijedna od tih zemalja neće ući u EU. One koji su dobili kandidaturu. Neće ni Ukrajina ni Moldavija. Teorija nema će to se desi. Ali čak nisu hteli da napravi taj simbolični gest. Zašto? Pa iz istog razloga zašto sada, kao što je rekao kolega Černić, šalju Britanci vojne stručnjake u BiH. Da bi se suzbio ruski maligni uticaj. A znamo na koga misle i na što misle. Ali oni nam ne daju nam nikakvu ponudu. Osim da slušamo. E sad, nažalost, izgleda smo mi jedini u Evropi ostali koji nećemo da slušamo. Jer svi drugi prihvataju i to. Samo vi slušajte. A uz to, ove zime ćete se manje tuširati, nosit ćete džempere, pošto ćete morati da smanjite termostate, seći ćete šume i pored toga što smo ekološki najsvesniji na svetu, mi ćemo da počnemo ložimo ugalj. Poljaci će da se prave da ne kupuju ruski gas, u stvari ga kupuju preko Nemačke bar dvostrukoj ceni. Pa mislim, sjajno je što bar pripadamo narodu koji ne pristaje na takve budalaštine. Znači, Dodik je jasno rekao, u ime svih Srba, ja mislim. Imamo nešto vrlo konkretno, 85% čovečanstva nije uvelo sankcije Rusije, on je bio tamo s njima, koji hoće da rade bez uslovljavanja i perspektiva ekonomska je tamo, na istoku, a ne na porobljenom zapadu i među njegovim satelitima. Tako da, uopšte, zapad nam čak ne nudi ni sad, kao što nam nije nudio ni ranije, bar neku poštenu ponudu. Znači, nikad nam nije data ponuda
vratit ćemo vam recimo Kosovo, ali vi uđite u NATO. I ja naravno to ne bih podržao, ali to bi bila neka ponuda koja bi bar mogla da se priča. Ili da se da, ako tražite od Srbije da da Kosovo, jer postoje bar neka garancija kad bi neko se usudio da tako nešto uradi, da će tad i tad biti primljen u Evropsku uniju. Znači, ne, nema ničega od toga. Znači, vi treba da date Kosovo i da je ostanete u čekaonici. Treba da date Republiku Srpsku, da je podrijete, da rušite tamo vlast, da podrivate, a za uzvrat šta ćete dobiti? Pa dobit ćete to što govore neki NATO emisari u Srbiji, pa kako drugima u Evropi, tako i nama. Znači, to je ta ponuda. Odrekni se svega i neće se niko upati ove zime. Znači, gledajte, da je Amerika tako funkcionisala, ona nikad ne bi ni postala Amerika. Zna se kako se radilo, dok je Amerika bila normalna zemlja. Kako se trgovalo, znači svako mora da dobije nešto i ti, osim ako ne otimaš, dobro, oni umeju da otimaju, to su pokazali, ako s nekim hoćeš da trgoješ, pa zna se, to je uzajaman proces. Zapad je došao u situaciju da on samo diktira i ponašanje Dodika pogotovo, dobro, moramo da kažemo, Srbija bez obzira na sve, što je poklekao nekoliko puta pa se pridružila osudi ruske agresije po znacima navoda, ipak nije uvela sankcije Rusiji, to jeste velika stvar, to je ogromna stvar, još uvek jedinstvena stvar, pogotovo u ovakvom okruženju, ali to mi prisustvujemo u istoriji ne samo na globalnom nivou, nego i u srpskoj istoriji još jednoj vrlo svetloj stranici koja ne sme da bude ukaljana ni na koji način. Znači, da se držimo ovako kako se držimo, uprkos svim pritiscima, uprkos i, ajde kažemo, posrnućima određenim političkim, narod neće. Što je rekao kolega Anđelković, evo sve istraživanja pokazuju, samo raste podrška Rusiji u narodu sad, usled ovih svih silnih pritisaka. I raspoloženje protiv Evropske unije. Rast u srpskom narodu. To je strašan zalog za budućnost. Naša meka moć, iako mi na tome naravno nismo radili ništa, ali samo naše držanje je dovelo do toga da na istoku, da su nam, ako ne, ili prijatelji ili ljudi koji bar pošteno hoće s nama da sarađuju, naša meka moć je zbog ovakvog naše držanja strašno porasla. U Rusiji, među Rusima, u Kini, zna se da postoji jedan narod koji je onako malobrojan, ali se drži i ne da u potpuno okruženju oni koji su bukvalno klekli na kolena, a ne dobijajući ništa za uzvrat, osim evo obećanja NATO da će im dodatno vojno okupirati. Ovaj skup isto danas, ovakvih skupa u Evropi u današnje vreme, teško mogu da se zamisli. Pogotovo u nekoj prestonici i da to prenose neki bitni mediji, kao i ovaj skup u Andrić gradu, kao i uopšte mediji srpski sa obe strane Drine. Verujte, mi sada smo održali jedan civilizacijski nivo koji je potpuno izgubljen u ostatku Evrope. To je velika stvar i zato je izbor koji je napravio i srpski član predsjedništva BiH što je otišao u Sankt Peterburg, ne samo da je hrabar, nego i praktičan, zato što sa takvim izborom mi smo u igri, mi imamo šansu da se izborimo, da se izvučemo, imamo ponude od najperspektivnijih i najsnažnijih privreda današnjice, koji više nisu G7. Alternativa da si ti sada stavljen u red iza Ukrajine i Moldavije, to nije nikakva alternativa. To više ne može da se brani ni na kakav pragmatičan način. Znači, M je hrabro, M je praktično i samo je sada stvar da, kakva god bila neka neslaganja, možda taktička, da to držimo pod kontrolom kao i do sad i da znamo šta nam je činiti i da prisustvujemo stvarno jednom istorijskom vremenu i da svi imamo šansu da u tome učestvujemo i da sutra možemo se ponositi time kad govorimo onima
koji dolaze posle nas, šta je bilo, kako su Srbi ponašali, kako je bilo naše učešće u tome. Hvala. Hvala, Saša. Neki u Rusiji smatraju da je Vladimir Putin postao mogući i da je postalo moguće ono što je počeo da izvodi, pa bezmalo već u prvoj godini svog predsjednikovanja, zato što Rusi bili suvereniji kao narod nego Jeljcinova Rusija. Ja mislim da su i Srbi danas sa obe strane Drine suvereniji od svojih teritorija. To je i šansa i obaveza.